Da, ovo je priča o jednom Francuzu i njegovom psu. Početkom prošle godine Remi i Reika su iz Francuske krenuli biciklom na put ka Evropi. Nakon što su u Grčkoj Reiku napali drugi psi, gubi se njen trag. Njen vlasnik je mesecima bezuspešno pokušavao da je nađe, a onda jedan poziv bukvalno promenio sve. Reika je pronađena u privatnom prihvatilištu i to u Loznici. Kako je pas stigao u Srbiju? Mi nikad nećemo saznati, ali ćemo sigurno pamtiti ovu neverovatnu sudbinu jednog psa koja je obišla svet. Ovoj neobičnoj takođe još jednoj filmskoj priči, kako reče moj pređašnji gost, mi danas razgovaramo sa ženom koja je godinama u misiji spasavanja životinja. Aleksandra Bijelić je sa nama ispred Animal Rescue Srbija i evo, pristigla je i... Jel vas ganula? Dobar dan, hvala vam što ste tu. Nas je ganula ova priča, iako je sa happy endom. Jeste, da. Nekako, ili se naježite ili pomalo krene suzica neka. Da, pa retke su ovakve priče. Mislim, sa ovako srećnim završetkom, pogotovo kad se psi izgube na granicama gde nema puno ljudi, a gde ima puno divljih životinja. Tako da se retko vrate vlasnicima. Imamo isto jednu priču koja je možda i dirljivija, priča o Deni. 95. godine kada je bilo proterivanje Srba. Znamo tu priču. Znamo tu priču kada je ona našla na kraju. Jeste, posle 139 dana ona je našla svoje vlasnike, posle 500 km i to mi onako još... Ali to, evo ja spomenem, ali to na njihovoj adresi, to je potpuno fascinantno, prateći miris, znači... Da, ona je otišla u kampi, jeste, da, tamo ih pronašla. Jel vi možete sada, evo, kao članica tima za spašavanje životinja, da pretpostavite, mi naravno ne znamo kuda je ona sve to išla, ali kroz kakve izazove pas prolazi, šta ga to nekako intuitivno vuče napred u toj želji da ništa nije važno, samo da sretne svoju porodicu, hajde tako da kažem. To je očigledno nešto jače od tog nekog običnog životinskog instinkta. To jednostavno ni stručnjaci ne mogu da objasne kako se to zapravo desi. Ali, eto, da, nešto to postoji što je toliko jako, ta neka ljubav povezana sa svojim vlasnicima koja, eto, ih dovede do samih vlasnika. Mislim, postoji opet i faktor sreće gde ima dobrih ljudi koji nađu te pse, očitaju čip, potrude se da nađe vlasnika, tako da zaista ima dosta tih slučajeva. Ali da, ovaj pas nije sreo nikoga na putu, jer da je sreo neko bi zvao iz nekog drugog grada, zemlje, međutim on je stigao do Loznice. Sad ne bih mogla da pretpostavim kojim sve deonicama je prolazio. Koliko je star ovaj pas? Pa čini mi se da je mlad pas, ne znam sad koliko je tačno star, ali u pitanju je mlad pas, je sad... Jel mu to daje neku vrstu ipak prednosti kada govorimo o izdržljivosti? Pa u suštini da, ako je mlađi pas, da, izdržljiviji je svakako. I sad to snalaženje za hranu? Pa sad pitanje je kako se snašao, da li je uopšte jeo, koliko je jeo, opet... To se ništa ne zna kako se on kretao, gde se kretao. E, Aleksandra, ono što hoću da vas pitam, evo sad baš vas kao profesionalca, mi imamo sad situaciju izgubi se pas. Dobro. I ono što ćemo često čuti kao savjet iskusnih kučkara, kako se to zove, jeste nemojte vi odlaziti, obično histerično krećemo njega da tražimo, jel? I odemo u nekom kontrasmeru, jer ne znamo gde je, a da se zapravo pas uvek vrati na mesto rastanka. Je li to pravilo ili nije? Čini mi se da u ovom slučaju to nije tako. Pa nije pravilo. Zavisi opet pod kojim uslovima je pas pobegao. Jako često se dešava da ukoliko su u teranju, na primjer mužijac ili ženke, da odu za ženkom i da ih je posle teško naći. Sad zavisi opet koliko putanju oni pređu, da li znaju uopšte da se vrate kući, koliko su socijalizovani, sve to ima udela, sve su to faktori koji određuju to. Zapravo, mnogo je važno, ja sam imala neko, nažalost, slično iskustvo, nestanak psa na 5 dana, zima, sneg, sve to. Međutim, taj grad u kome smo bili, u Srbiji, i bukvalno u tom trenutku se dešava neko nerazumevanje unutar samog udruženja za zaštitu životinja. Znači, oni su fokusirani na svoje probleme i ne mogu da mi pomognu u tom putu traženja psa. Međutim, u ovom slučaju, hoću da kažem koliko je važno da postoje takve organizacije, u ovom slučaju Reiku su potpuno slučajno, naravno, pronašli upravo članovi udruženja za zaštitu životinja. Da. Pa mislim, ja se krećem po tim grupama i jako često gledam te objave izgubljeno, nađeno.
sama to delim, taj sadržaj. Tako da ima stvarno dosta organizacija koje se bave time i koje pomažu ljudima zaista da efikasno nađu svoje pse. Da. Čip je važna stvar, to hoću da napomenemo i to spada i u kategoriju odgovornog vlasništva, ali je važna i u ovom procesu pronalaženja, je li tako? Da, pa jedna od ključnih. Mislim, mi ako ne čipujemo svog psa, mnogo ćemo ga teže naći, pitanje je da li ćemo ga naći. Ovako, mnogo puta, eto, ja sam uzimala pse, pa odvedem i skratim proces pronalaženja vlasnika. Vlasnik dođe, pronađe svog psa i to sve ide posle kako treba. Da, taj susret, puno ljubavi. Tako je verovatno bilo i u ovom slučaju. Znamo kako je bilo, jer biste rekli, priča koja je vas nekako ganula i privatno, verovatno i profesionalno je upravo to putešestvije ženke iz Knina, je li tako? Zapravo, da, ta oblast je u pitanju i stizanje do Beograda. Nećem staču koje naselje Beogradsko bilo. Ruma. Aha, ona je stigla... Da, ona je došla do izbegličkog kampa. Ona je došla do izbegličkog kampa i sećam se tačno te mame koja rekla, kaže, ja čujem neki, evo, oliježim se i dalje, taj neki lavež, pa pogledam kroz prozor, pa to ona, pa to naš pas. Tako da zaista tu je, tu nema, kako da kažem, kad pričamo, imam uvijek one kritičare kao ja, dobro, vi kao životinjama, ali tek kada imate životinje, onda shvatite koliko je to bezuslovna ljubav. Apsolutno, apsolutno, da, morate pored sebe da imate psa, mačku, životinju, neko da bi osjetili stvarno tu ljubav. Tu količinu ljubavi, to je stvarno neka posebna vrsta povezanosti. I koliko vam oni praštaju kad ste nervozni i kad ih ne izvedete? Da, uvek vam praštaju. Da. Iz kakvih sve situacija vi spasavate životinje, jer postoje određeni periodi u godini koji su problematičniji u odnosu na one druge? Pa mi smo se pre bavili spašavanjem životinje, izlaženjem na terena, međutim nismo bili plaćeni za to. E da, pokrenuta je bila ta akcija da se malo mi probudimo i da pomognemo Animal Rescue timu. Jeste, prosto ti ljudi su se zaposlili negde, takva vrsta zadatka prosto zahteva konstantnu prisutnost, što za telefonom, što na terenu, i prosto ljudi nisu mogli da rade više taj posao, tako da svakako nam je u planu da se vratimo volontiranju, to je spašavanju. Ali ono zna se, Aleksandar iz Rescue tima zovite, ako je neka frka sa psom. I evo za sam kraj u jednoj rečenici, jel postoji neka akcija koja je na vas ostavila onako najjači utisak, gde je bilo onako i opasno, ali da se završilo dobro? Pa jeste, da, zapravo izvlačenje jednog psa, bila je zima, pod ledom, baš je bilo onako, veliki je bio led, to je prvo trebalo razbiti i on se nekako zavukao ispod tog leda, pa je koleginica morala isto za njim da se zavlači, to je bila voda, hladno, tako da pas je spašen iz takve situacije i zbrinut je, udomljen je. A vama je bio veliki izazov i zapravo savladali ste još jedan problem i videli kako možete da pomognete. Apsolutno. Mnogo vam hvala što ste došli danas i što smo i na ovaj način obojili današnje izdanje emisije Mi danas.